Ali, e, možda samo misli na mene. Neće. Ma ne. Vi se tu komšije radite, jel tako? I kakvi su roditelji od Anđele? Su kulturni, se jave? On je odlično, dobro. Nama svaki dan pozdravi, nema nikakvog, odlično. Nemate nikakav problem sa njim. A jel komentarišu njeno učešće u zadruzi? Pa mi to izgledam, to je svjesno ti gledaš šta će. Bolna tema. Da. Ali kako se oni kreću? Kažu ljudi, otišli su, nisu ovdje. Oni normalno žive, ali tako? Normalno su. Najnormalnije idu u prodavnicu, obavljaju poslove. Da. Kažu da su jako vrijedna porodica. Šta mislite, kako oni sad gledaju na sve ovo što se dešava u zadruzi između Anđele i Zvezdana? Za to ja ne znam, ali kao ljudi oni je dobro. Dobri su. Svi su dobri. Ali prodaju kuću, se već neko javio, kažu da su podigli cenu. A, za to ne znam. Niste ih pitali da li imaju kupce? Nismo mi pitali na to šta kako, ali kao ljudi, ovaj trojica su jako dobri. A ko živi sve to? Ja sam vidio ovaj sin i tata imaju. Aha. Da, njegov je motor, jel tako? Ima motor ispred. Da, i to je to. Jako lep motor, da. Šta smo hteli još da pitamo, da. A ova kuća nije njihova, nešto se pravi. Ne, ne, ovo to je pored njih, da. A ste vi baš odavde iz Hercegovine? Ne, ne, mi smo iz Kosova, ali tu rabimo. Aha, i onda, koliko ste već ovde dugo? Skoro 3 nedelje. 3 nedelje. Pa vam sponude nekad kafom, jel vas pitaju? Ne, za to ne, nisi. Ali mi smo puno ljudi, on nećemo. Ne tražite i to. Samo vam se kulturno jave i to je to. Da, pa da. Ja se žale na buku, ne? Ne, znači nisu zvali policiju što pravite zgradu. A recite mi, još htjela sam da vas pitam. Kada oni prodaju kuću, gdje će živjeti, ali imaju negdje? Pa ne znam, mi smo nikdje poznam to toliko. Samo kao ljudski, ono je dobar. Da. Hvala vam. Kako se vi zovete? Ilir. Ilir. Hvala vam, Ilire. Hvala.